Pitanje za Miroljuba Petrovića. Šta sadrži paket zdrave hrane koju on promoviše? Pa u pitanju je paket koji sadrži hranu koja možda se jede sirova, bez termičke obrade, znači nema pranja sudova, nema kuvanja, znači paket, evo ti si donao paket, znači paket ima u sebi tri vrste žitarica i tri vrste orašastih plodova, ili semenki, znači ima ovas, raž i ječam. Ove tri žitarice su najbolje zato što preko noći mogu da nabubre. Znači stavi se u jednu šolju za čaj, ima tu uputstvo unutra, stavi se nekoliko supenih kašika tih žitarica. To je upravo ono kao što su rimski vojnici nekada na dugim putovanjima nosili žitarice u torbi. I nedosledovanje je bila jedna šaka žitarica. I to mu je bilo dovoljno za ceo dan. I da se bije i bori. Sve, jer to jede konj, bato. Hoćeš biti ja kao konj, izdržljiv kao konj, treba tako se hraniš. Znači, ovdje imaju ova sraž i ječam, koji preko noći brzo nabubre i ujutro možda ih jedeš. Pored toga, paket sadrži lan, koji je jako dobra semenka, koja ne mora da se bubri. Sadrži suncokretovo seme, koje je jako dobro, jedan od najboljih izvora gvožđa. Sadrži sušeno povrće kao začin koji je izmeljan u blenderu, znači da se sa tim začini. Sadrži cimet za voćni obrok, sadrži origano za slani obrok. Možda sam još nešto preskočio. Znači ima tri vrste semenki, tri vrste žitarice koje se mešaju sa ovim začinima. Na to se dodaje voće ili povrće koje imate pri ruci i imate uputstvo za kako se to priprema, vrlo jednostavno, treba vam jedan blender, može i bez blendera da se jede sirovo, i to je to, može da se naruči preko sajta ipmproizvodi.com, košta 1200 dinara, traje 7 dana, možete i sami da ga pravite ako hoćete. Draga braći i sestre, ako vi imate pitanje koje želite da postavite gospodinu Miroju Petroviću, pošaljite mi na dole navedeni e-mail. Ako želite da pomognete rad moje produkcije, imate dole uputstva za uplatu. Ako hoćete da se hranite zdravo, naručite paket zdrave hrane, fenomenalne stvari. Ja ga koristim, evo, ovo sam uzeo za jednom komšiju, tako da javite se. Svako dobro gospodinu želim.